naš naredni gost, gospodin Petar Petković, zamenik direktora Kancelarije za Kosovo i Metohiju. Dobro jutro, Petre, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. Predsjednik Vučić je u nekoliko emisija gostujući na našoj televiziji rekao da je pocepao ko zna koliko raznih američkih i ko zna kojih paketa, papira, koje su drugim rečima praktično tražile od Srbije da je bezuslovno prizna nezavisnost Kosova. Sve se to svodilo i svi ti papiri i Vesa Mičela i Matthew Palmera i raznih pregovarača koji su dolazili u Beograd, Išingerov plan koji postoji 12 tačaka još iz vremena Koštunice do danas, praktično oni od Srbije traže da prizna nezavisnost Kosova. Ti si čitao te papire, u novinama su bili na naslovnoj strani, isto nikakve tajne. Prvo bih rekao da je od presudne važnosti to što danas u Srbiji imamo ozbiljnu vlast koja vodi računa o suverenitetu države Srbije i nezavisnosti, vodi nezavisnu politiku. Da nemamo takvu vlast, verujte, svim tim pritiscima koji su ogromni, a pritom javnost ni pola ne zna sa kakvim pritiscima se predsednik Aleksandar Vučić suočava, na svim tim razgovorima i sastancima od mnogih moćnika sa Zapada koji traže od Srbije da se prizna Kosovo. Upravo to pokazuje da, zahvaljujući takvoj principijalnoj politici i politici očuvanja državnih nacionalnih interesa, predsednik Aleksandar Vučić ima tu snagu da može i najmoćnijima da kaže ne kada je reč o tome da dolaze sa različitim papirima koji nisu ništa drugo nego jedna vrsta ultimatuma koji imaju za cilj samo da ponize Srbiju. Mi smo izašli sa idejom razgraničenja, odnosno sa tim da je neophodno doći do kompromisnog rešenja kako bi... Je to naša ideja ili smo je dobili iz Vašingtona kao novi signal od Trumpove administracije, kao što pišu naši... Slušajte, možda se to dešavalo nekim vlastima do 2012. godine, ali od onog trenutka kada je predsednik Aleksandar Vučić preuzeo da vodi Srbiju, naš jedini gazda je isključivo narod Srbije. On je rekao, ne može jedna strana pregovore dobiti sve, druga ništa. Naravno, mora i Srbija da nešto dobije, da zaštiti svoje nacionalne interese, da Srbija ima pravo na nacionalne interese na Kosovo. Naravno, mi jednostavno ne pristajemo, kao što rekoh, na poniženje, da jednostavno sedite za pregovaračkim stolom, da klimate glavom, da pristajete na ucene i pritiske i da na kraju toga rezultat bude ponižena Srbija koja je sve izgubila i s druge strane kosovski Albanci koji su sve dobili. Pa kakav je onda to pregovor? Zašto smo onda išli u Brisel? Neka neko onda objasni kako je moguće razgovarati i govoriti o kompromisnom rešenju ako sve vreme imamo predloge koji su jednostranog karaktera. Pa kompromisno rešenje podrazumeva da su se dve strane saglasile i došle do određenih ideja i rešenja u okviru dijaloga. A ako vi mimo dijaloga izlazite sa nekakvim papirima poput one platforme koju je usvojila Priština u 11 tačaka i koja je sada podignuta na nivo zakona, pa šta je to drugo nego jedna vrsta ultimatuma, ali i namere Prištine da takvim dokumentom zapravo blokiraju dijalog, jer je svima postalo jasno... Šta piše u toj platformi? Da je Srbija prizna da je počinila, da bezuslovno prizna Kosovo, da prizna da je počinila ratne zločine i genocid i da plati ratnu štetu i da pošalje svoje generale i vojnike da im se sudi za ratne zločine. Ne za dijalog, nego platforma protiv dijaloga sadrži sve ono što smo čitali po tim raznim papirima koje je predsednik Aleksandar Vučić pocepao, gde se traži između ostalog od toga da Beograd prizna Kosovo kao nezavisnu državu, da se ne protivi članstvu takozvanog Kosova u Ujedinjene nacije i ostale međunarodne organizacije. I da zamoli Ruse da puste Kosovo u Ujedinjene nacije. Da se dozvoli formiranje nekakvog suda protiv Srba za ratne zločine i tako dalje i tako dalje. Dakle, to je jedan ogroman spisak od 11 tačaka gde na svakom slovu i u svakoj reči samo
poniženje države Srbije na koje mi nikada nećemo da pristanemo. Mi smo tražili da probamo da pronađemo nekakvu zajedničku osnovu. A zajednička osnova upravo može da bude ideja o razgraničenju. Kad neko sad govori, a to predsednik sa idejom o razgraničenju zapravo želi mimo naroda, tajno da nešto dogovori, ispregovara, to govore... Vučić je juče rekao da ni u Srbiji nije bio razumevanja za ideju. Da vam kažem, to govore oni koji su nekada bili na vlasti i koji su tako zapravo navikli tajno da dogovaraju mnoge stvari. Pa smo i danas u situaciji u kojoj se nalazimo, gde imamo i odluku Međunarodnog suda pravde u Hagu koju je doneo i Tadić, i Jeremić, i Đilas, po kojoj se kaže da jednostrano proglašena deklaracija Kosova nije u suprotnosti sa međunarodnim pravom, pa imamo tako odluku koju su isto tajno donosili da EULEX dođe na Kosovo i Metohiju, pa vidimo da nakon 20 godina EULEX ništa nije uradio kada govorimo o zaštiti prava Srba i vladavini prava na Kosovo i Metohiji, da ni jedno da kažem, svirepo ubistvo ili svi oni zločini koji su počinjeni protiv Srba nisu istraženi, niko od ubica i nalogodavaca nije priveden licu i poznanju pravde, i tako dalje, i tako dalje. Da ne govorim o tome da su borbu za Kosovo iz Ujedinjenih nacija preneli na teren Evropske unije, gde smo posle morali da na sve načine iz petinih žila se trudimo i borimo kako znamo i umemo da zaštitimo minimum srpskih interesa, pa onda i 2011. godine kada su napravili granicu između Srba i Srba na Jarinju, pa onda katastrofalni pregovori koje je Borko Stefanović vodio te 2011. godine kada govorimo i o slobodi kretanja i o carinskom pečatu, kada su doveli bukvalno carinu na administrativne linije i tako dalje i tako dalje. Mi tako ne radimo. Jednostavno, naša politika je transparentna. I da se vratim na ono što mi je bila misao na početku. I kada predsednik govori o razgraničenju, to zapravo znači hajde da sednemo, da se dogovorimo, da vidimo šta je ono što je... na Kosovu i Metohiji, što država Srbija brani. Gde su nam granice? Jer očigledno Zapad ne vidi u istim granicama Srbiju. Neki vide Srbiju bez Kosova i Metohije, neki vide Srbiju sa Kosovom i Metohijom. Dakle, to je zapravo bila ideja. Da probamo da se nađemo na sredini puta gde će da jedna i druga strana da podela ili izgube da podjednako. Što će u Berlinu predložiti Angela Merkel i Emmanuel Macron. Znate kako? Šta znači to dvostruki? Kaže će Kosovo će očuvati teritorijalni integritet, ali će Srbija da uživa neki suverenitet nad kosovskim Srbima i srpskim crkvama. To ne znači ništa. Jer da bi mi seli za pregovarački sto... Ljudi, nemojte da dozvolite da vas iko zavarava. Dakle, da bi mi seli za pregovarački sto i razgovarali o nekakvim rešenjima koji treba da budu... osnov za konačno rešenje koje treba da prihvati jedna i druga strana, ali koje treba da prihvate i sve velike države u svetu. Znate da je i sama Mogherini rekla da konačno rešenje mora da bude verifikovano od strane Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Dakle, to mora da se desi za pregovaračkim stolom. Za pregovarački sto Srbija ne seda dok Priština ne ukine takse od 100% koje je uvela. Dakle, to je principijelan stav predsednika koji je rekao mogu i motkom da me udaraju po leđima, neću na to da pristanem. Znači, Vučić kaže da ovo što je u Berlinu nije nastavak pregovora i da nema pregovora bez ukidanja taksa. Nema, to nije format pregovora. Dakle, reč je o jednom sastanku gde su pozvani lideri Zapadnog Balkana, gde između ostalog su pozvani naš predsednik i naša premijerka. Biće tamo i predstavnici... dakle, prištinskih Albanaca, dakle, prištinski političari, suština je u sledećem. Mi na svakakve razgovore gde treba da objasnimo našu poziciju ćemo ići i razgovarati. Ali kad govorimo o konkretnom formatu dijaloga u Briselu, nema nastavka pregovora dok oni ne ukinu takse. To je apsolutno jasno. A pritom, ovakvi novinski naslovi nisu ništa drugo... Kao da Kosovo i Srbija ostanu u nekakvoj uniji do ulaska u Evropsku uniju, a onda da se podela.
Gledajte, reč je o raznim predlozima koji uvek dolaze u novinama pred velike i važne sastanke. To nije sada prvi put slučaj, to se i ranije dešavalo. Prvi put stoji ova nepristojna ponuda. Odreknite se Rusije, daćemo vam deo Kosova. Trumpovi saradnici u Beograd poslao i nepristojnu ponudu. Ako uvedemo sankcije Rusiji, Amerikanci će podržati plan da se centralno Srbije pripoji sever Kosova. Ja kažem, te nepristojne ponude, odnosno ultimatume, mi odbijamo. Jel oni postoje ili samo mediji pišu? To je najveći problem. Oni stižu u Beograd. Pa da nemamo predsednika koji kao gromobran jednostavno uspeva da na dobar i kvalitetan način kanališe sve te pritiske i da naravno ono što nije u interesu Srbije jasno odbije i to otvoreno u lice kaže svim tim zvaničnicima, pa pitanje je šta bi danas sa Srbijom bilo. Evo, ali Srbija, odnosno Beograd, sprema i kontra sankcije, kontra mere Prištini. Uzdržavali smo se od bilo kakvih ishitrenih poteza. Čekali smo da međunarodna zajednica, Amerika, Evropska unija pritisnu kosovske Albance da ukinu te takse. Bilo je tu saopštenja, bilo je pretnji, ali ništa se nije desilo. E sad, da li je zamrzavanje primene briselskih sporazuma kontra mera Srbije? Ja vam kažem, dugo smo se suzdržavali i na kraju krajeva to što mi nismo uvodili takozvane kontramere je pokazivalo koliko odgovorno država Srbija vodi svoju politiku. I sad smo dobili, tačali su nas po ramenu jedno vreme, a sad ponovo govore da i Beograd i Priština su pojednako krivi. Prvo mora svi da znaju koji su mislili da odmah treba da uvedemo kontramere, da to može i tekako da se odrazi na naš narod na Kosovu i Metohiji. Drugo, hteli smo da pokažemo da nismo isti kao oni, da smo ozbiljna država koja drži reč, a ne ona, da kažem, grupa ljudi kao što je to u Prištini, koja jedno govori, drugo misli, treće radi. Tako da sa te strane mi smo izdržali i do Đurđevog dana bit će skoro 6 meseci kako su uveli takse. One nanose ogroman gubitak u ekonomskom smislu države Srbije, ali njihov glavni cilj uvođenja, kao što je to Hodža i mnogi drugi na Kosovu, kako su rekli, jeste da se naškodi državi Srbiji najotvorenije, ali njihov krajnji cilj u tom dugotrajnom istrajavanju jeste da se protera srpski narod sa Kosova i Metohije. Prvo da se on getoizira u ekonomskom smislu, u političkom smislu. Da mu se život učini nesnošljivim, da mora da... Znate kako to izgleda kada vi treba da razmišljate o tome da li ćete imati za mleko, za hleb, za najosnovnije životne namirnice na Kosovu i Metohiji, jer srpski narod se snabdeva u srpskim prodavnicama. Ali zahvaljujući državi Srbiji, mi činimo sve što je do nas, što naravno javnost ni ne zna, da bez obzira na sve te zabrane koje dolaze iz Prištine, naš narod ne bude ni gladan ni žedan. I s te strane, sastanak koji smo nedavno imali sa Srpskom listom na kojoj je bio predsednik Aleksandar Vučić i direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić je još jednom dao ogromno ohrabrenje političkim predstavnicima Srba sa Kosovo i Metohije, pre svega onima oličenoj u Srpskoj listi, da nastave da se bore za interese srpskog naroda na Kosovo i Metohiji. Na tom sastanku je dogovoreno i proširenje investicionog plana, jer da podsjetim, vlada Srbije je već donela odluku da se preko 50 miliona evra uloži u razvoj srpskih sredina na Kosovu i Metohiji, da ponovo imamo ekonomski rast i razvoj srpskih sredina, da naša omladina, da naša deca i ljudi koji žive u srpskim sredinama shvate da imaju budućnost na Kosovu i Metohiji, da država Srbija brine o njima. S obzirom na lošu političku situaciju na Kosovu i Metohiji, strani investitor neće doći. I zato država Srbija je donela odluku i ulaže i u izgradnju novih fabrika i bolnica,
opremanju mnogih škola, dakle, izgradnji puteva, obnavljanje stare infrastrukture koja preko 30-40 godina nije obnavljana. Dakle, otvaranje malih i srednjih preduzeća. Dakle, srpske sredine treba da procvetaju nakon ovog kruga investicionih planova i programa koje je usvojila vlada Republike Srbije, a na tome se nećemo zaustaviti. I umesto da se time bavimo, Priština želi ponovo da nam nanese štetu i zlo, tako što raspisuje vanredne izbore lokalne za 4 opštine na severu Kosova i Metohije, sa namerom da srpska lista bojkotuje, ne bili oni uzeli, instalirali neke ili svoje Srbe ili postavili Albance. Jer znate, odmah nakon donošenja te odluke da se izađe na te izbore, Kadri Veselji je imao sastanak sa četvoricom kandidata za gradonačelnike 4 opštine na severu Kosova i Metohije. Pa kad su Albanci bili na severu Kosova i Metohije i vodili srpske opštine? Već je doneta odluka da su jedini južni deo i severni deo. Ali hvala Bogu, srpska lista je na tom sastanku sa predsednikom Aleksandrom Vučićem i Markom Đurićem donela odluku da će izaći na te izbore, jer neće dozvoliti uzurpaciju institucija koju drže Srbi, jer ćemo se boriti i izboriti. I nakon pobede srpske liste, ubedljive, jer ona ima preko 90% podrške srpskog naroda, jer konačno su se Srbi na Kosovu i Metohiji ujedinili. Imate li vi iz koordinacionog centra bilo kakve veze sa Slobodanom Petrovićem, koji je podoban Srbin već više od 2 decenije? On je prvi ušao u kosovske institucije, bio član vlade. Njegovi ljudi su sada ministri, izbacuju jednog po jednog ministra sa srpske liste. Čovek koga pominjete, on se samo tako zove i preziva i podsjeća da je Srbin. Ali on ne čini ništa što je u interesu srpskog naroda. Naravno da ne. On je odlučio da je njemu glavni grad Priština, a ne Beograd. On je odlučio da ima kontakte sa Tačijem, Ramušem Haradinajem i Albancima, ko što je i ranije uvek činio. Oni na Kosovu i Metohiji, dakle, on, njegove političke kolege i njegova partija imaju minornu podršku. Oni nikog ne predstavljaju, to su nekakva privatna lica, ali upravo takvi su potrebni Ramošu Haradinaju, koji će da se bore za interese. On ima jednog poslanika. On ima jednog poslanika i to je on. I to je on. Ali ima koliko ministara već? Ali je zato ženu svog vozača postavio da bude ministar u kosovskoj vladi i tako dalje. A zašto im odgovaraju takvi podobni Srbi? Pa odgovaraju im prosto zbog toga što će oni da ćute, da savijaju glavu. Znači, oni neće uraditi kao što je uradila Vesna Mikić ili kao što je uradio Ivan Todosijović, koji je ovde kod vas bio u programu, koji su jasno rekli da se nije desio genocid, masakra ili kako već sve govore u Prištini, dakle u Račku, i da je NATO bombardovanje bila agresija. Dakle, to govori srpska lista neustrašivo, za razliku od ovih poput Slobodana Petrovića, koji smatraju da im je Kosovo država, pa on je između ostalog dao podršku da se izglasa platforma protiv dijaloga, gde se kao konačno rešenje tog, nazovi, dijaloga traži priznanje Kosova. Njima su potrebni takvi Srbi. Njima je potrebno vreme koje je bilo pre predsednika Aleksandra Vučića, kada je on došao na vlast, gde ste imali podeljene, iscepkane Srbe po različitim particama, gde su kao marionetama iz Prištine upravljali njima. On se pojavio kao... A sada to ne može. Imamo srpsku listu. Posle martovskih pogroma kao Srbi koji veruju da će Tači i Haradinaj da obnove srpske zapaljene kuće, koji veruje da će doći do povratka Srba na Kosovu. Slušajte, to su ti ljudi koji će i glasati za zakon koji hoće u Prištini da donesu o kažnjavanju svih onih koji budu poricali zločine na Kosovu i Metohiji. Čekajte, oni koji su činili najveće zločine prema Srbima i civilnom stanovništvu na Kosovu i Metohiji... Jer će, kako je rekao Haradinaj, da oni kvare odnose Kosova i NATO-a. Čekajte, pa mi nikad nećemo odustati od istine. I hvala Bogu što su ratni zločini takvi da oni nikada ne zastarevaju. I mi ćemo kao država Srbija i srpska lista i srpski narod insistirati dok pravda ne bude zadovoljena i dok se do kraja ne istraže svi ti zločini. Zato što od toga ne možemo nikada odustati. Jer ti koji su činili ratne zločine,
su oni koji sada žele da donesu zakon da ućutkaju srpsku stranu. Žele da stave tačku na getoizaciju Srba, da im ukinu i ono poslednje ljudsko pravo, pravo na slobodu govora. Da ponovo u 21. veku uvedu verbalni delikt. Pa o čemu pričamo? I sada sa takvim ljudima treba da sednemo za pregovarački sto, a oni čine sve što je upereno protiv Srba. I pritom oni koji ih podržavaju, pa rekli bi, nema to veze, ma pustite, stavite to sa strane. Šta očekujete da će biti u Berlinu? Što su takse od 100% na snazi, hajde da razgovaramo. Pa to možda može da prođe kod drugih, kod predsednika Aleksandra Vučića ne može. Šta očekujete da će biti u Berlinu na sastanku? Ima nekih novosti. Evo, Marija Merkova pritiska Tačija i Haradinaja, Srbima specijalni status. Ivica Dačić kod ministra spoljnih poslova Lavrova, bez Rusije nam nema zaštite. Vučić i Putin u Pekingu. 26. aprila. Šta očekujete od ovih sastanaka koji ovako deluju zvučno i poprilično? Da, da. Da bih vam odgovorio na to pitanje, vratit ću se još jednom na ovaj sastanak koji je predsednik Aleksandar Vučić imao sa političkim predstavnicima Srba sa Kosova i Metohije, gde između ostalog je rekao da i zamolio Srpsku listu da sačeka, da nakon njihove pobede i na tim izborima koje je Priština raspisala, mi onda odlučimo šta ćemo i kako ćemo dalje. Da li će Srpska lista ponovo podneti ostavku ili ne, o tome ćemo razgovarati sa predsednikom, ali svakako predsednik je rekao da će na novom sastanku posle povratka i iz Pekinga, gde treba da se sretne sa kineskim i ruskim predsednikom i razgovora sa njima, ali i nakon sastanka u Berlinu, izaći i razgovarati sa Srpskom listom o daljim koracima i rešenjima, pa ako hoćete i merama koje Srbija treba da preduzme protiv Prištine, s obzirom na njeno skandalozno ponašanje i teror koji traje već 6 meseci prema državi Srbiji i srpskom narodu na Kosovu i Metohiji. E, nakon toga ćemo videti kakve ćemo korake dalje preduzimati. A što se Berlina tiče, da vam kažem, ne očekujem ništa. Ono što je i predsednik Aleksandar Vučić rekao, jedino što svakako znamo da će i dalje vršiti pritisak na nas da se prizna Kosovo, to od Aleksandra Vučića neće dobiti. Ono što mogu da dobiju jeste razgovor, jeste spremnost na kompromis, jeste spremnost da u normalnim okolnostima i uslovima razgovaramo, a da neko ponižava državu Srbiju, pa da su se svi svetski lideri okupili u Berlinu, neće moći. Tako da, sa dobrom voljom odlazimo da razgovaramo i u Berlin, kao što smo išli na druga mesta. Između ostalog, zato predsednik ide pre toga i u Peking, jer želimo da pronađemo rešenje. Nismo autistični, ne želimo da donosimo jednostrana rešenja. Želimo da budemo pravi i iskreni partner velikim silama i na istoku i na zapadu, da se Srbija razvija, da se da dolazi investicije, da se nastavi ovaj investicioni ciklus i ekonomski oporavak i napredak Srbije koje je pokrenuo Aleksandar Vučić. Ali da bi sve to bilo moguće, mi moramo da imamo neko rešenje za Kosovo i Metohiju, jer taj zamrznuti konflikt je samo zamrznut kada je reč o našoj strani. Nije zamrznut kada je reč o Albancima i to dobro svi treba da znaju. Jer ako je zamrznut, pa odakle albanski vojnici na Kosovu i Metohiji? Kako to da se šetaju na severu Kosova i Metohije ako je zamrznut konflikt? Ako je zamrznut konflikt, kako to da Haradinaj preti da će da aneksira severni deo Kosovske Mitrovice, da će da otme Valač, Gazivode i Trepču? Pa nije zamrznut, jer dok bi neki želeli u Beogradu da konflikt bude zamrznut, s druge strane, velikim koracima Priština zajedno sa Tiranom ide u pravcu stvaranja Velike Albanije. I naša ideja bila da se to zaustavi. Naša ideja bila da konačno država Srbija nešto dobije. Ali ako se i to ne desi, veliki uspeh predsednika Aleksandra Vučića je bio taj i ostaće u istoriji taj što neće država Srbija biti okrivljena kao ta koja je opstruirala dijalog i bila kriva što nije došlo do kompromisnog rešenja. Očekivali smo da će sud, specijalni sud za ratne zločine OVK, konačno početi da radi, da posle nepravde u Hagu odgovaraju i budu uhapšeni razni komandanti OVK. Mislim, evo, opet je uhapšen neki Srbin za ratne zločine. Jeste. Zlatan Krstić, čovek koji je 1991. godine otišao sa prostora Kosova i Metohije, živi u Kragujevcu. On je uhapšen,
To je poruka, opet, još jedna svim onim povratnicima koji bi želeli da se vrate na Kosovo i Metohiju. Nije prvi, nije prvi. Nije prvi. Znate, koliko je bilo pre njih da Bogdan Mitrović, zatim mnogi drugi koji su dolazili, Darko Tasić i tako dalje. Samo uvijanje straha da se ne vraćaju. Da se ne vraćaju i ako se vrate da vide svoje spaljene kuće, porušena groblja, bit će to da će biti uhapšen. I on se nalazi sada u zatvoru visokog rizika u Podujevu, gde je u najgoroj neprijateljskoj albanskoj sredini. Na taj način vrše dodatan pritisak na njega, pritom reči je o starijem čoveku, lošeg zdravstvenog stanja, nemaju ništa protiv njega, nikakav dokaz, nego to je matrica po kojoj rade. Uhapse Srbina, optuže ga za ratne zločine, izvedu lažne svedoke, drže par meseci pred neki važan događaj kao što je sada ovaj Berlin, tako je prošli put bilo sa Bogdanom Mitrovićem pred odlazak u Brisel, da bi se dodatno isprovocirala država Srbija. Nažalost, Oliver Ivanović je ubijen kad su nastavljeni razgovori u Briselu i kad je bila delegacija Srbije u Briselu. Tog dana i prekinuto. Ja sam bio u Briselu tada sa Markom Đurićem i mi smo bili u holu hotela i spremali se da krenemo u zgradu Evropske službe za spoljnu politiku i kada smo dobili tu strašnu vest, naravno, ko je mogao da ide na pregovore, ko je mogao da ide na bilo šta razgovore. Kad god se vode ključni neki razgovori, dešava se na Kosovu neka provokacija, nešto što treba minirati razgovor. Da, zato što Prištini je jasno da predsednik Aleksandar Vučić je konačno uspeo da podigne rejting države Srbije na međunarodnoj sceni, da kod velikih svetskih lidera, čekajte, on 16. put se sreće sada sa Putinom, 16. put, koji put po redom se sreće sa Xi Jinpingom, pa takav intenzitet sastanaka nemaju ni veliki zapadni lideri poput Angele Merkel i Makrona. Druga stvar, kada govorimo o Zapadu, predsednik je dobro priman gost i u Berlinu, i u Parizu, i na svim drugim mestima, i konačno je počeo da se sluša glas države Srbije. Zato što kod nas nema da jedno govorimo njima, a posle radimo drugo. Nego svima otvoreno kažemo da želimo rešenje za Kosovo i Metohiju, da želimo nastavak razgovora u Briselu, da je naš put Evropska unija, da nećemo uvoditi sankcije Rusiji, da smo vojno-neutralna zemlja. Dakle, svima otvoreno sve kažemo. I zato i poštuju predsednika Aleksandra Vučića i zato je po prvi put počeo da se sluša glas države Srbije na zapadu, ali i da se govori da je potrebno kompromisno rešenje. I na svakom sastanku ponovo će tražiti ono što neće. Ali i u očekivanju epiloga tih razgovora vidimo se uskoro ponovo. Hvala vam puno. Hvala puno.